Dobro večer svima, želim sve da pozdravim đake, sportiste, želim da pozdravim i našeg proslavljenog vaterpolasa Viktora Jelenića koji je godine promoter. Želim da se zahvalim organizatorima na ovakvoj divnoj zimskoj školi sportova i želim da poručim đacima da uživaju. Ovo je zimska škola u kojoj treba zaista da uživate, da se družite. Nema pritiska takmičenja, nema pritiska medalja, nema pritiska ocena. Uživajte jer smo ovo napravili da bi zaista svi uživali. Kad sam ja bio mali, ovo sam samo gledao na televiziji. Imali smo ovde dva gola, jedan koš. Malo ko je znao da pliva, učili smo plivanje na Nišavi, skijanje takođe malo ko, sad imate sve, uživajte i predstavljajte Pirot i ponosite se svojim gradom.